U goste nam dolazi ekipa iz Vrca koja ima jednu više izgubljenu utakmicu od nas, tako da se može očekivati da dati sve od sebe da poboljšaju skor. Mi ćemo se potruditi da pred domaćom publikom opravdamo poverenje koje nam ukazano i obezbedimo još jednu pobedu na domaćem terenu. Nećemo dozvoliti da našu igru utiče skorašnji poraz u gostovanju, već ćemo se potruditi da smanjimo broj greška koje pravimo. Pozivam publiku da dođe u što većem broju i podrži naš tim. Očekuje nas utakmica protiv jedne izuzetno kvalitetne ekipe Vršca, čije stanje na tabeli ne pokazuje odnos njihove snage i kvaliteta. Sigurno mislim da ćemo imati pred sobom jednu dobru, jednu kvalitetnu utakmicu. Ja se nadam da će moji igrači odgovoriti na zahteve koje smo zacrtali za ovu utakmicu i da ćemo na kraju, nadam se, slaviti.